Gledate novi video sa Cvetnog kanala Kruna VD. Dobro mi došli. Mini jelka ili patuljasti četinar. Mini jelka ili patuljasti četinar za stanove idealni su za sve koji žele pravu jelku. Mini jelka može ukrasiti i vaš dom i vašu baštu. Ako želite da vaš dom ulepša prava jelka za novogodišnje praznike, a živite u stanu, predstavljam vam slatko rešenje koje će ispuniti vaše želje, a to je mini jelka ili patuljasti četinar. Osim što je savršena dekoracija za vaš dom, mini jelka je idealna jer sa nje ne opadaju iglice, pa nećete morati da čistite dodatan nered tokom praznika. Ono što najviše raduje baštovane širom sveta jeste to što ova jelka može uspešno da se posadi u bašti i da traje godinama. Kod ovih slatkih jelki najviše oduševljava to što svoju jelku možete negovati i nakon praznika u svom domu ili je zasaditi u bašti. Ova biljka je jednostavna za negu, osim što ne toleriše prevelike vrućine. Ovu mini jelku možete kupiti u nekom od rasadnika i izabrati vrstu koja vam se najviše dopada. Kako bi svoju mini jelku pravilno negovali tokom praznika, potrudite se da je držite dalje od velikog izvora toplote, kao što je kamin ili radijator. Ako želite da sačuvate svoju jelku i nakon praznika, važno je da je ne držite u kući duže od jedne nedelje. Kada prođu praznici, svoju jelku možete izneti na trem ili terasu, a potom je posaditi u bašti na mesto na kojem će imati dovoljno sunčeve svetlosti. Kako biste izbjegli preveliko zalivanje, proverite pomoću lopatice ili neke druge male baštenske alatke da li je zemljište oko 4 cm ispod površine vlažno. Ako je zemljište suvo, onda je vašoj biljki potrebna voda. Svoju mini jelku možete da okitite malim lampicama kako je ne biste previše izlagali toploti ili malim ukrasima da je ne preopteretite. Ne zaboravite da zalijete mini jelku, ali ne previše. Potrudite se da zemljište uvek bude vlažno. Ako vam se ovaj video dopao, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.